okviru Ministarstva obrane i vojske sprovodimo sve aktivnosti da sprečimo sve moguće provokacije na jugu Srbije pre svega, bez obzira koji scenario bude za konačno rešenje statusa Kosova i Metohije. Uveravam vas da su snage vojske Srbije koje se nalaze na jugu Srbije i koje su u delu, da kažem, muže Srbije, veoma spremne da u najkraćem mogućem roku dejstvuju i spreče svaki mogući incident koji bi mogao da nastane na jugu Srbije, s tim što moram da kažem da po ko zna koji put ponavljam da mi nećemo učestvovati u aktivnostima na samom Kosovu i Metohiji, jer morate znati da na granici, odnosno na administrativnoj liniji, sa druge strane, su naši partneri, pre svega, to je KFOR, i ukoliko bi mi želeli da dejstvujemo po Kosovu i Metohiji, naš prvi, da kažem, neprijatelj bi trebao da bude KFOR. Mislimo da je taj scenario već viđen, da je naša saradnja sa KFOR-om takva da neće imati potrebe i očekujemo od svih kontingenata KFOR-a koji su na Kosovu i Metohiji da spreče svaku mogućnost eskalacije sukoba.